Takmičenje u kuvanju riblje čorbe organizovano je u petak u Kumanu u okviru manifestacije Seoska slava. Primljeno je bilo 40 ekipa, a iako je kiša pretila da pokvari ugođaj, takmičari nisu odustali, već su posle kiše nastavili da kuvaju, a ni posetioca, ljubitelja čorbe, nije manjkalo. Kiša je malo pokvarila, ali dobro je što je padala na početku, ali eto, srećom nije padala dugo i nije nas omela, svi učesnici su ostali i nastavili smo takmičenje. 40 takmičara je ove godine, znači premašili smo taj broj, prošle godine je bilo 38, ove godine 40, tako da svake godine povećavamo sve veći i veći broj takmičara. Za sada svi su zadovoljni, vreme nam je, evo sada ide nam na ruku polako, tako da nadam se da će do kraja ostati sve kako treba. Žiri je imao težak zadatak, trebalo je odabrati najbolju čorbu, ali su svoj posao žirija proširili u želji da pomognu takmičarima da skuvaju najbolju čorbu, pa su davali sugestije svim kuvarima. Predsjednik žirija Tomislav Subotički nam je ispričao kako jedna dobra alaska čorba treba da se skuva. Prvo mi moramo da imamo izgled. Svako je jelo mora onako na prvi pogled da se snimi, koji devojka, da se svidi, jel tako? I onda kad gledamo ukuvanost, znači to što je unutra, što je nama prezentovano, to mora da je ukuvano. Ako ima luk, on ne sme da se vidi, znači treba da je raskol, on jednostavno treba da se ne vidi, jer on je dodatak jelu. I sam izgled čorbe, ne sme ono što mi kažemo da je dupla ili secovana čorba, ne sme kada ostavi se da se pojavi prsten sa vodom. I ovdje su takmičari baš puno vremena imali, međutim ima dosta secovani čorbi. Opet hoću da kažem, više od pola je dobro, a ostalo pola jednostavno neće da se odrekne onog starog načina kuvanja. Mesna zajednica je svim takmičarima uručila zahvalnice, a za najbolje su bile obezbeđene nagrade, pribor za pecanje, kotlić i tona uglja. Najbolju riblju čorbu skuvale su članice udruženja žena iz Kumana Nada, a Ružica Bozokin, članica udruženja, dala nam je svoj komentar. Malo mi je pomagao član iz žirija, rekao mi šta treba da uradim, ali ja sam dotle već znala kako treba. Koliko često inače kuvate riblju čorbu? Pa dosta često. Za takmičenje sam kuvala već nekoliko puta ovde, nisam nikad ništa dobila, najzad sam dobila. Koliko će se obradovati ovo udruženje? Pa sigurno će se obradovati, moja žena nas 30 ima u udruženju i sve smo zajedno, sve se družimo, sve smo dobre, sigurno će se sve obradovati. Druženje se nastavilo u parku u Kumanu gde je organizovano takmičenje do kasno u noć, a uz dobru čorbu i nezaobilazne tamburaše.